Dai mi la feca, sta să tărești! Ușa mi e miș! Ușa ți-e miș! Se to je jedan put dogodilo. Ti si siniš. Evo me prikuću, ondje ću bit. Što radiš, Vanka? Jesi ovo puši? Ma nisam pušio. Otkud ti tu? Uostalo, ja sam svoje popušio davno već. Jesi ti mene čuo? Šta Zoro radiš, Vanka? Šta ti sad Zoro radiš? Ja sam kupio mliko, vidiš? Mliko, jeli? Zna ja, di ti ideš kupi mliko? Biće dali oni kapić, jel? One male, lipe, plave konobarice. Ima ti majke mi iz čega, idac! Mogu ti reći da ima za razliku od tebe. Ostalo znaš i sama diđem svako jutro, viš ja sam vidi dok je došao lukobran, jel? Dok je došao lukobran. Gdje se maka smisla? Svako jutro ideš doli, miriš ga, klikije, pa kod je to bitno? A ti nisi normalan. Ti, Senka, nemaš pojma. Ti nemaš pojma koliko je to važno za naš grad. Ma ništa da, ti ne znaš. Ti mi objasni, molim te. Senka, kad to bude gotovo, pa naš grad će biti... A ja ti ne mogu reći tako. Grad će biti pun para, šuše će biti na sve strane. Porad pun jahti, razumiš? Ajde, ajde, sve. Radiš goli, prodaješ oni građevinski materijal, ja imam kozmetički salon. Da ti ne bi možda oni s jahte dolazili kupova blokete gori pa di za karna, jel? Ili će ti možda pion stoć u mene u moj oni kozmetički salon činiti manikuru i pedikuru. Ajde. Ništa, ti ne razumiš, Marci. Ništa. Nego šta je bilo s tim Mišom, šta se dera? Ela ti ga utekaj iz pomara. Pa dobro, pa neke iz pomara, šta? Što je tebi, jesi ti normal? Umrić ogladi, šta je bilo? Umrić ogladi, jeli? Kako misliš da umre ogladi? Od to noktiju što strižeš, pa svaki sam... Svako malo vrca iz pomara. Kad si zadnji put ubiti, a? Kaj? Pa 2 godine može, ali isto. I znaš šta mi se niki dan dogodilo kad sam se sada? A mogu misli, a? On je jedan nokat probio kesu od nosi sada. A nije bilo rezerve za kupit. Jadan ti sam, jadan ti sam. Jadan ti si, jadan ti. Zoš ti je ovdje u kuću lećiš. Bože, oču, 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 eto me dolazi. Ajde, ajde, Ivo. Evo, jako, oči. E, šta je, prijatelj? Šta je, opet nas dva ovo što... Pari da je tvoja boja, šta? Oko, da? Do pode, štilo, kako pode, ako te... A znaš... Sve je sad smislio. Sve. Ti si smislija. Kad ti šta smisliš, uvijek upadne mu nikak u ovome. Uvijek. No, nije. Slušaj, ne znam, baj. Moramo pomoći čovjeku. Kojemu čovjeku sad? Kojemu čovjeku? Našemu arheologu govori. E, koji tu govori? Nego pusti to, nabavio sam lipi kostim za tebe. Za mene kostim, a šta je Stepon? Ja ću dava podršku bogati. Pa jako je djevi, ja tebi dava podršku, a ti uzmi kostim. Ostalo kakvi kosti jeba vas kada su bile ima 3 mise. Čekaj, polako, smiri se plijeni, slušaj. Jel ti možeš ono govorit dubokim glasom, da? Ajde. O bu, bu, bu. O bu, bu, o bu. Da upravo ti moraš biti u kostimu, a ne ja. Jer treba biti dubok glas zagovorit ko duh. Puh, kakvi puh? Nije mi puh, nije duh, jebem te glup. Slušaj, nije obični duh, nego duh Wehrmachtov vojnika. Možda nisi odmah tako rekao. Slušaj, ja. Idem doma Senka, će mu ubiti, znaš, nisam tako. A ti kad stigneš, proviru psihijatra, znaš? Ne, ne, ne može baš, čekaj, arheolog je toliko van sebe, da će povjerovat da vi duha. Hoće. Pa dobro, hoće. Hoće 100%, slušaj ti gledaj. Doćeš mu privečer. Dođeš mu iza lekarce. Da te on ne uvere dobro. I onda ćeš ga nagovorit da prijavi cilu stvar. A zašto? Zato, bogati, što kosti tvojih ratnih drugova ne mogu spati na miru. A on je toliko u kurcu da će on to poslušati. Zašto? Zato što ga savjest peče. Slušaj, nije ti da ljude. Pa ti ćemo ga naći? Odsini dan. Odsini dan ti je gore na Svetom Petru. Ja i ti. Doće on priveće. Ja ću ti šapjat. A ti samo govori i te rasteži ko pravi duh. Važi. Nije ti ova. Slušaj, javim na mobitel kao šta kako ti. Moram ići doma. Moram ići doma. Ima li ja dežurstvo vatrova koja je tamo. Lipo dežuraš, zadnji put izvrle masli.
ajde. A jeste vidjeli ova dva zreba? A koje njima ideje padaju na pamet? Prisiše i to, ja njim kažem. Alo, Mirjana. E, ja sam. I treba mi nabaviti jedan kostim od duha. Ma ne od puha, od duha. Ne mogu ti sve reći, to me zapure i tamo sve ti god. Ajde, bok.